Saša, ono što je za mene u ovom trenutku interesantno, to je vaš dolazak ovde, koji na direktan način može da utiče na nešto o čemu ja razmišljam kao Piroćanac, a to je turistička ponuda, odnosno u širem smislu pogled na sve ovo što mi imamo ovde. Bravo. Da, to su specijaliteti, to su pirotske kafane, to je ovaj kraj sa predivnim ljudima. To je neko staro vreme koje na ovakav način može da se oživi. Grnčarija, čilim, kačkavalj i tako dalje. Peglana kobasica. Da. Dakle, vaš dolazak ovde, ne znam koliko su ga drugi razumeli, ja sam ga tako razumeo. Nije ovo samo dolazak u jednu kafanu i sve ono što vi znate. Već ja mislim da je ovo jedan iskorak, odnosno pokušaj da mi Piroćanci konačno sve te naše vrednosti ili brendove, ta neka tuđica ružna koja je uneta u naš jezik, iskoristimo i budemo neobični. Zašto bi drugi bili neobičniji od nas, kad imamo dosta toga dobrog? Jeste, to je i, kao što ste i rekli, ja se nadam da niste jedini koji tako razmišlja, ja se nadam da ih ima mnogo, mnogo više. Vi ste jedan od tih pionira u vašem segmentu i u vašem poslu. To se i čuje kada pričate, to se i čuje kada izveštavate ili kada vršite intervju kao što i sada, jer postavljate baš ta i ključna pitanja. E, sad sam ja vas ishvalio malo, pošto ste to vi da, radili hvala. Sa mnom. Da. Ali mora da bude, zato što je to tako. Da, ovo je možda dobra prilika da se napravi, sad moram stranu reći da koristim, slow food, Pirot. Slow food podrazumeva ne sporu služenu hranu, nego hrana koja crpi namirnice iz okruga, koja crpi isključivo autentičnog okruga, koja crpi tkaninu, koja crpi eksterije, entrije, da li pravi neku stolicu, da li je napravio grnčariju, da li se med pravi, da li kajmak, da li sir, da li kačkavalj, peglana, roštilj, muzika, rakija, kolo, pesma, pa onda stil, da se odslikava stil starih zgrada, mostova, kuća, da bude jednostavno iskorišćeno ceo taj pul naše kulture iz Pirotskog kraja i okruga. Mi danas spajamo, ili danas je spajanje ili usavršavanje naše kulture. Smatram da je kultura bez ishrane ili bez kulture ishrane nekompletna. A danas činimo taj korak da spajamo sve to što sam nabrajao sa namirnicama i sa ćilimom i sa grnčarijom, sa muzikom, sa ukusima Pirota u jednom paketu, da prispojimo našoj kulturi koja je primetljivo prisutna i dalje u Pirotu. Mislim da treba samo da se bude više Piroćanci nego neko sa strane da bi shvatili potencijal ili kapacitet toga šta postoji. I ne mora da čekamo na turiste iz Nemačke, iz Afrike, Amerike ili Afganistana, već može da bude to korak ka ne seoskom, nego gradskom turizmu. Zašto ne bi, zašto moram iz Beograda da idem svaki vikend u Novi Sad, na neki čardak, da uživam u ravnici i u njihovim specijalitetima, zašto ne mogu jedan vikend Novi Sad, drugi vikend Pirot, treći vikend Niš i tako dalje. Imamo potencijala. Upravo to, vi me inspirišete na upravo takva razmišljanja. Vi ste čovjek koji ima svoje ime i prezime, to je napravio pre svega vrednostima, jednim zanatom, jednim poslom kojim se bavite, koji znate dobro da radite, i vaš dolazak ovde me inspiriše upravo na to. Vi ste na početku nabrojali mnogo toga, i grnčari je da ne nabrajam, da ne vraćam. Leskovac, neću da upoređujem, ja sam sujetni Piroćanac, Leskovac ima ono što ima, ne znam, Zlatibor ima ono što ima. U jednoj nedelji ovakve ponude, recimo u turističkoj nedelji u kojoj bi Pirot na ovakav način napravio sve ovo čemu ste vi na početku govorili. Eto, prilike da skrenemo pažnju, pa da jednog dana dođu, zašto da ne, i Afganistanci, i Nemci, i raznorazni drugi. Ima mesta za svakog u Pirotu koji želi da uživa u dobrim ukusima i u lepim ambijentom, a što je najbolje, što malo nas zna, ne znam zašto, nisu svi, možda ja sad razbijam neki tabu, ali nisu svi, po mom mišlju, nisu svi vicevi
o Piroćancima... ja se ljutim na te vice. Nisu, a ne tačni, nego ni malo tačni. Ja sam ovde osetio i doživeo jedno od lepših gostoprimstva, da? Nego što sam doživeo bilo gde u Srbiji. Bilo je veoma toplo, srdačno i iskreno. Jedino što mogu da potvrdim da su Piroćanci konkretni. Nema levo, desno, nego ima, to je dogovor, da, tako radimo i tako se radi. Znači, čovek ili ljudi od reči, tako treba da nastane možda neki novi moto ili neki novi slogan ili šlagvort, ljudi od reči. Znači, daš mu reč da će da uživa u Pirotu, napraviš mu, ponudiš mu lep smeštaj, daš mu lepu hranu, čovek uživa, lepa muzika i može da kupi kvalitetan ćilim. Ja želim da, ajde, ja malo preterujem svesno, da ovo budu neke sudbinske stvari koje će razumeti i neki drugi ljudi. Turistička organizacija, ne znam da li su se sreli sa vama ili nisu još uvek. Ima, sada je stigao neki novi, mladi čovek. Yes. Vi ćete ovde često biti, nadam se. Tako da neka ovo bude početak jedne zajedničke priče u kojoj će svi biti zadovoljni. Tako je. Vi kao čovek od biznisa, mi kao dobri domaćini, a Pirot kao podneblje koje ima mnogo toga što nabrojeste, što možda drugi gradovi nemaju. Nemaju. Imamo i čistu vodu, i čist tako vazduh, i čiste ljude u glavi, predivnu jeste kotlinu, grnčaru i sve ostalo. Ne zaboravite Staru planinu. Tako. Staroj planini mogu da dodam, pošto se bavim kulinarstvom ili istraživanjem ishrane, pogotovo o srpskoj kulturi ishrane. Sirenje. Svi misle da je sirenje, u svetu se misli da je sirenje izmišljeno i nastalo u Švajcarskoj, što je naravno suludno. Švajcarska u tom periodu kada je prvi put na Staroj planini počeo se siri, da. Bacillus bulgaricus, tako su ga nazvali Rimljani čak. Znači, mojne da mi pričaš, Švajcarska, Holandija, mi imamo najstariju fabriku sira ili proizvodnju. Nije tačno. Stara planina je mnogo starija od ostatak Evrope. Znači, imamo potencijala, pogotovo sa Starom planinom. Majčina Dušica, Rimljani nisu džabe naseljavali ovaj deo ili doneli svih tih raznih biljaka i kultura iz celog sveta da bi ovde, da ne bi uspelo, nego su znali da je predeo povoljan za, mislim, za bilo šta. Tako su iskoristili. Mi samo treba da izvučemo poruke iz prošlosti, da ih oplemenimo i da ih iskoristimo u dobrobit baš tog kraja. Znači, sve što se ovde radi i unosi, treba i da ostane i da oplemeni. Ne samo preživljavanje, nego baš da oplemeni. Zida se temelj, prvi sprat, pa drugi sprat. I da bude stabilno. Ja sam zadovoljan što me nije prevarila moja novinarska procena, a dugo radim ovaj posao, da ste me vi inspirisali da razmišljam na ovakav način. Ne samo o vašim specijalitetima u kojima ste najbolji na ovim prostorima. Nisam najbolji. Ja sam samo jedan od njih koji jedan od uspešnih, od dobrih, koji zna da svoj posao, koji je pravi profesionalac. Ja ga volim. Ja gledam kako ste se obukli sada, kako ste se spremili za sve ovo. E, tako bi trebalo da ima recimo desetak pirotskih kafana i da se ne postidimo kada... I nema razloga da se stidimo, nema razloga. Imamo kvalitete namirnice, da ne ponavljamo, imamo vredne i marljive osoblje, kao što je vredan konobar, pažljiv, pa onda i kuvar. Imamo potencijal, a imamo i gazde, što je najbitnije, koji prepoznaju ideju i isprate do kraja, a to je gazda Dejan Kraljev Čardak. On je napravio taj prvi korak, veoma hrabar, i krenulo mu je veselo i uspešno. Tako nek se nastavi i nadam se da će puno njih da iskoristi sve dobre ideje i da oplemeni kao zdrava konkurencija. Razgovor sa vama bi bio prijatan, kakvi li su tek vaši specijaliteti. Naravno, probat ćemo ih. Hvala vam lepo i ja bih vam poželeo da se zadržite ili često dolazite u Pirot, a da možda Pirot bude i vaša prilika za nekim biznisom ili nečim što može da bude veoma interesantno. Meni je bitno da je iskreno šta god radim, tako i posao, tako i hrana, tako i porodica. Sve spajam. Kad iskreno prelazim ili prilazim hrani, kada poštujem namirnicu odakle je došla, ko je radio za nju da toliko raste i nikne, kako je čuvao,
kad ispoštujem njenu vrednost, napravit ću veoma vredno jelo koje će neki drugi da poštuje. Moj deo je samo da svoje iskustvo utopim u to. Znači, ja nisam lanac, nego ja sam jedna mala karika koja spaja jedan deo. Ima nas puno, puno, puno karika. Ja 30 i nešto godina se borim za istinu i govorim o istini. Očigledno smo se našli. Hvala vam lepo za ovaj razgovor, pa ćemo se viđati veoma često, ja se nadam. Hoćemo. Neka je sa srećom i dobrodošli u Pirot. Hvala, bolje vas našao.